ja sam zaraz zobaczył ovim ljudima divnim s njimi. Danas ćemo da izvedemo challenge. Ovo je moje oružje 6D50 film. Imamo 5 minuta. Ono što ima, mislim će da pute. Vidimo samo. Posle će pokazati svoj šalim se, nema bacio vam ti da burse. Ja nisam pričao burse, to mi treba. Ajde, opet trčim. Ha ha! Opet to je! Na vino, brate! Minut! Pa možete tu kamaj.
kolega, preuzmite. Dole, oko mene u krug, vidiš šta ti rastilja i to je to.